I pozdrav ljudima, sa vama je Vizini, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. U ovoj epizodu ćemo da pravimo farmu, ne znam što sam iskupio ovaj komac. Pravit ćemo ovdje farmu za drveća. Sad baš nešto skačem po ovim preživljavanju, konta nakon šta ću da snimam, znam da moram kopat, ali mi se ne kopa. A ne znam što snimam kad ovo niko ne gleda, aj. Ima jedan iPhone, da. Greška. Ajde, kjavu iskopam čim se provode po lepet. Jedno, dakle, završio sam s ovim vragom. Inače, onaj, u ovoj epizodi će biti download link. Da možete skintovati, mislim ono ko gleda. Vidite ovo, mami ti je ovo, ćemo strati jednog dana. E dakle, da mi je ovdje. Dakle, ovdje će biti nekakva kućica, vam ću slučno svijet drva. Ali prije nešto tu uradim, da kažem da ćemo ovu planinu ovako ovdje trebati presjeći. Čut se nakopatnu. Ne znam nijako šta let, imaću kamene do kraja života u Minecraftu. Dakle, ja vam nešto da smislim, dakle, 1, 2, 3, 4, 5, na primjer. Jevo, gdje je što? Evo mi ovako, pa ovdje. Ne znam, lup. Dakle, sada ću pojedan, svega mi je 7 sjekira, ostalo što, mene 7 sjekira, 7 irona, što ako nije dobro, ali nikako. Eme, dakle, uradio sam ovu kolbu, kao kolba ćemo i nazvati, da ovo gor nisam popunio, ali to ću popuniti, aj, kad sad ovdje drva popunio. Dakle, sad ću ja da počipam ova drva. Ja se očekam da sveplingi popadaju part. Jo ljudi, ja sad god drva cijepam, evo i mraka, koliko sam cijepio glišć, neku spadaju. I gledajte, znači pšenica što je narasla. Hvala Bogu, imamo hrani. Ti državujem. Evo imam 46 ovi. Ovi pšenci. Ajde, daj, prespojava. Sad bi samo trebalo da posadim i tu. Super. Ljubite, brat. Za hran sam obeznik. Gledam, ali će se plingali, će gledam da ne imaju. Evo ga sad. Rokniš. Jebim tvještu. Čus. Tu srećo, maj. Što ja valim, kako meni kripe puke. Znate li koliko, to je nešto ne upisao. Tako je on puke, pa meni baš na srce. No krini i kuca to. Bože srću. Dođe mi, nam sve jebim pospisku, ali šta se ne može kad je... Kad u Minecraftu ne ima otac, ni brat, sestravić. Zombi, zombi. E, vidi, djavi se penju nije ovdje. I evo. I evo sad vam dovolj. Ja ću ovo će biti samo za ovog vodja. Kako bi to nalazio do sluga. Mrijem vlagi. Ma, koga si išao? Super.
Voilà. Et là, tu bien sens le code connecte guessa. Stai slevo le gore ana cusa de sino in erastu ana che se vi in erastu in erastu visu kadrva ko je vi u rampa mislim ne znam ne znam fakat ko znam i kao epizoda ja sam samo ću tu epizodu gledao to jer ću pa ja ću tu vrata sad. Ne znam kao visina treba da ide ta. Ali zbraću. Traži uopće onda. Jedna čet... Uuu, to kosti. Kuma kosti čet. Super veliko će drvo da pada. Eno, neko uopće drvo. Ajde. Znači, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i gore, znači, na 10 ćemo mi otprilike staviti. To ću ja ću. Ajde sada posijem. Nešto sad kontam. Opet tu je glupa, aj vrat ću šta pa. Znam da stavim vam ovaš. Da ovdje kad budem animaciju radio, treba će. Eto. Kako animaciju ću, da budu su baš jedanski. Dakle sad, da stavim ovako. Evo ga, ovdje ćemo ovako raditi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Šta mislite? Ajde, vidimo s kaj ovo uradim. Joj, ljud, vidite slepova. Sad kontam, evo, ajde, dok sam gore da vam kažem. Da ovako ovo popunim. I onda samo od ozgor da pređem onaj ponovo sa zemljom, ali to kad sakupim zemlji. Da od ozgor stavim zemlju. I da se uopšte ne vidi ovo da je ovdje, ali to pita ovo ima kolba pa zato se tu baš mi ne radi. Ali otmo ćemo ovdje, ono sam zovem produž planina tu i kolba nek nakon ustoji i da bude ulaz u ovu kao neka pećina, da bude jazbina šta treba. Znači, svi razmakinju ova drva, onaj, ali ja, nema potrebe jednostavno, znam što razmakinju ovaj. Ako se pitate, pošto ću svakako stavljati u zemlju, šta će mi onda ovo, treba mi zbog onaj, zbog estetike, pa i kad stavio, bi glupo, i gore zemlja. Šta je? Ako dođe mi buraz za hranče. Što kažeš? Što? No, hoću sad ću. Kaže, meni sad mama tu gara, tu visoko, niš nisam uradio. Ako ne slučajno, ako je ovom greškom uniđe ovaj vid, nije u vjeri islam,
tu vidiš, Izabela. Evo, prvo drvo. To vam je ultra OP skeleton. Upije, ko što kažemo, 9 verzije, a sad je ultra, kad je ovakvi. Pal ga, prespal. Jebi ga sad. Gotovo. Ne sam rekao. Ga sahranit. Onda ću prvo prespavat, pa ću ga onda ići sahranit, čisto da me još nešto ne zajebi tokom puta. A budu mi stvarni, pa ima da popizdi. A već sam popizdio. Znam se treniramo na jedan život. Sad bi ga izgubio 6 puta. Kraj, mami. Pička, ti mati. Sad sam nešto skontao. Da ipak ne bude tamo gdje će vidjeti, da bude onaj vrak. Evo da, da presjećem planinu. Da ima neki kao tunel. Pećinski prolaz. Znam da ima ovdje neće neka peć. E, super. Dakle, da ovo pećinu. Ili ima isto ovo. Sem izlaza iz ovih pećinu. Super. Što je više da će. Dakle, da ovaj put, ovu pećinu i onu tamo. Tamo ovaj sad koji ću naprijed spojim, ali mislim da tu neće biti dobra ideja, tako da krećem kopat ovdje alin. To će li biti ubrzano ili neće, ne znam. Dakle, evo sad radim onu pećinu i trebam, evo uskoro sam je završio, sad treba i da bude kraj klipa, osim je dijela koji da vidim ako se taj, ako bude to kako bude, ako bude kako treba, nema da ćemo još malo rad, ako ne bude ništa, ali sigurno ja nemam toliko sreće, trebam da nađem međe. Sad se sjećam, ima jedna lava ovdje, a ima jedna tamo, tako da našao sam lava. Ništa ovdje ja se kupiti. Vidite ovaca, a ja išli tamo. Šta ti ja već znam gdje ponovno. A genocid tu ide naprijed, ima svaka. Sada da vidimo da otiđemo tamo u džunglu gdje sam je našao. Našao. Kako da ja ću
Otīči, kā otīčiem, jā, viņam cikāds rāti mīstīt, jūt lai jā, viņam saute, tad un es cīmā lovu kā. Zāp. Jāni. Sad, če bi tu trālo da būdī. Vukur. Kost. Līdz vūče. Vūče. Smilūši, brāt. To! Imam vūka. Tad jūs sad ir pas. Vūče. Smilūši, brāt. Pālīn, tie būši uz sledieču epizodu pravīmu kuču za njih. Vūče, smilūši, brāt. Jā, jādī, galvenā sabit. Bivāl bi čopor na leti uz zem. Nā, vūkub. Šī mēs sad nedā da trāžīm tevi. Ir lēni, ait, jūšķim vēl trājus trājumi, da neizgabīju cūkis, vai? Uj, sūdzam figūra, da neievānu duks. Kamā cūki. Jūs tu? Jā, drugi, tu. Viņš tādā klī ļūdī, kad atīģiem koči vidījums. Ai, te vāks. Ēmā, sēdi, sēdi, tā. Nākli, sada. Sada odsijoģēlē epizodā da trajē tužē ilnīč. Sada. Ovo je kļūči, mamē. Ovo jāi. Če da presūdī, koli tāli če epizodā da trajē malu tužē ilnīč. Super mīsta za cūku. Ovo je āja. Dobrā ir priserāla sa maika. Ale to zbīt nesam. I! Niš tēt. Dākli... Niš tēt mūs pilēt. Ko jau nu blāda naidi? Jā, dājiem cūkamā. Jā, nedājāt būt ājāvodī kļepsādāja. Jādī, tā ir vani iepīja. Tāklī, to bila to dāvī epizodē. Nādam stāni svilā nesmīt dautarām ako rūkum. Zaslučāju nudavīm paču domu radāli džabī rāk. Glēdā, to bila to dāvī epizodē. Nādam stāni svilā, ko es to stāvu laik. Subscribe, komentāru dalinēšu. Tu nezinām, jāšķiči komentāru, sateliet komentāru. Šitā, ako nekopīt zalu, kāzi, ako nek zalu tavu epizodu. Ināči, sačiāņu mācija, uz ļovi epizodī, ču izbāci tā mācu, tu neču odmēliet, izbāci, vidumās sevi. Kol ko ir vārdu varu, rādi ierūti tevi.